I čizmigač. I čizmigač. Každe. Pomiruj se, Marijana. A, pa da, čula sam. Vidim da je skinjen. Ne dirajte više ovo ljudi. Ne papir, ne treba papir, každe je važno, neka dođe. S kojome će se ljubiti večeras? I ja, Zorana, ili... Ajde, pali mene. Pa da pustim te, tek tako. Kad krećete? Potrebamo dva. Dva. Koliko je sad, jedan? Po tako pola. Jedan čekamo. Pa radi. Hoćeš mi buljsova negde, a? Ajde, daj buljsova. Sad će biti smeh. Smeh od tebe. Tako. Dobro se pičak. Kako je mi stavio?